Gosmarkira je Aleksandar Radosavljević, zamenik tužilaca u Višem javnom tužilaštvu u Nišu i član Upravnog odbora Udruženja tužilaca Srbije. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što govorite za Marker. Radite u posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije. Kakve ste vi obuke, ali i provere prošli? Pa, kao i svi ostali koji rade u posebnim odeljenjima za suzbijanje korupcije, ja sam prošao sve obuke kako domaće u organizaciji Pravosudne akademije Republičkog javnog tužilaštva, tako i međunarodne obuke koje su organizovali OEBS, State Department, CEPO, OLAF i druge međunarodne organizacije. Svi obaveze svih tužilaca koje postupaju u posebnim odeljenjima da prođu obuku i te obuke su stalne i stalno se sprovode. I one su veoma bitne, posebno za posebne odeljenja, iz jednog prostog razloga, jer smo mi svi po obrazovanju pravnici, a za rad u ovim predmetima korupcije je potrebno prevashodno znanje iz ekonomije i financije. I zato je sprovođenje kontinuirane obuke veoma korisno i značajno. Jasno. Od 2018. godine, kad su počela da rade posebno odeljenje u tužilaštvima, predstavnici vlasti isticali su to kao dokaz političke volje da se obračunaju sa korupcijom. Šta je posle 5 godina pokazala praksa? Nakon što je donet zakon o organizaciji nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije, u taj zakon, kako ste vi rekli u uvodu, je počeo da se primenjuje 1. marta 2018. godine. Svi smo pomislili da će krenuti jedna ozbiljna i sistemska borba protiv korupcije, ali po mom mišljenju mi smo i dalje na samom početku, jer svi to vidimo da nekih velikih predmeta takozvane visoke korupcije i dalje nema. Šta je rad, za to ima više razloga. Evo upravo ja sada sprovodim, pišem jedan stručan rad i sprovodim jedno veliko istraživanje, a deo tog istraživanja je i obrazovna struktura okrivljenih u ovim predmetima, u predmetima takozvanih koruptivnih krivičnih dela. I tu sam došao do jednog iznenađujućeg podatka da je čak 90% okrivljenih, preko 90% okrivljenih ima samo osnovnu ili srednju školu i taj podatak upravo dokazuje da mi otprilike simuliramo borbu protiv korupcije, a da se stvarno ne borimo protiv korupcije. I dolazimo do današnjeg... Da. Izvolite nas. Kažem, tužilaštvo se uglavnom, posebno odeljenje, svelo na otprilike na zavod, na statistiku, da je najbitnije da se prikažu rezultati, odnosno broj presuda, broj okrivljenih, broj rešenih predmeta, ali da izgleda da niko suštinski ne razmatra ono što je po meni najbitnije, to je o kojim predmetima je reč, ko su okrivljeni, za koja krivična dela su okrivljeni i tako dalje. Sad smo u današnjem trenutku. Da li vas iznenadila odluka Višeg tužioca u Beogradu da dve zamenice tužioca koje su radile u posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije premesti u opšte odeljenje i to u sred istrage u slučaju EPS kada je uhapšeno 6 osumnjičenih? Pa vidite, mene u ovoj zemlji više ništa ne iznenađuje, ali je neobičajna situacija da se u tom trenutku menja postupajući tužilac. Kada kažem u tom trenutku, mislim u trenutku pred samo saslušanje, nakon što su uhapšeni i osumnjičeni i osumnjičenima određeno zadržavanje u trajanju 48 sati, znači pred samo saslušanje, a nakon realizacije predmeta, to je stvarno neobičajno da se menjaju postupajući tužioci i da predmet rade neki drugi tužioci. Da budem savršeno jasan, ovako postupanje Višeg javnog tužioca u Beogradu nije protivno bilo kom propisu. Prema pravilniku uprave i javnim tužilaštvima, javni tužilac odlučuje o rasporedu, o programu i planu rada u javnom tužilaštvu, godišnji program i plan, on taj program i plan može u izuzetnim situacijama i da menja u toku godine, tako da je ovo u svemu skladu sa tim propisima. Ali promjena postupajućeg tužioca u ovom trenutku je problematična sa više aspekata. Prvo, ja verujem da je taj predmet izuzetno obiman i da je to teško materijal, tako da je teško nekom novom kolegi da se sada na brzinu upozna sa svim izvedenim, sa svim dokazima, sa svim radnjama koje su preduzeti u predmetu. Drugo, svi znamo da je reč o pritvorskom predmetu, a postupanje u tim predmetima je hitno i zbog toga je ova odluka problematična. A da li se tako nešto dešava i u Višem tužilaštvu u Nišu gde vi radite?
U višem tužilaštvu u Nišu se to do sada nije dešavalo. Ja ne znam, nisam čuo da se dešavalo ni u jednom drugom tužilaštvu u Republici Srbiji, ali to stvarno ne znam tačno, ali u višem tužilaštvu u Nišu se nije dešavalo do sada. Još nešto što je važno da kažemo, finansijski forenzičari su neophodni posebnim odeljenjima zaduženim za borbu protiv korupcije, a to propisuje i zakon. Da li u Nišu imate finansijskog forenzičara? Institut finansijske forenzike je prvi put predviđen ovim zakonom o organizaciji nadležnosti državnih organa i njim je predviđena mogućnost da se u tužilaštvu za organizovani kriminal i posebnim odeljenjima za suzbijanje korupcije formiraju službe finansijske forenzike. Mana tog zakona je predviđena samo mogućnost, a ne i obaveza formiranja tih službi. Koliko je meni poznato, u tužilaštvu za organizovani kriminal, više tužilaštvo u Beogradu i više tužilaštvo u Novom Sadu postoje finansijski forenzičari. Za više javno tužilaštvo u Kraljevu ne znam, a što se tiče više javnog tužilaštva u Nišu, nama tu finansijsku forenziku rade policijski službenici koji postupaju u odeljenju za borbu protiv korupcije, koji su prošli obuke iz finansijske forenzike, ali ti policijski službenici, dakle, pored tog posla koji rade za nas, obavljaju i svoj redovan posao od policijskog inspektora. Da li je to dovoljno onda? Po mojom mišljenju, ne. Dobro. Posebno odeljenje za suzbijanje korupcije u Nišu, gde radite, postoji od 2018. Da li danas možete da kažete da su vam obezbeđeni svi mehanizmi i alati u toj borbi? Pa, naravno, formalno jesu obezbeđeni. Sva posebna odeljenja u Republici Srbiji su dobila ili nove zgrade, ili su postojeće zgrade renovirane, tako da mi prostorne kapacitete imamo odlične i odlične uslove za rad. Povećan je broj tužilaca u posebnim odeljenjima, tako da sada ima sasvim dovoljno tužilaca za rad u predmetima korupcije. Zakon o krivičnom postupku, krivični zakonik imaju relativno dobra rešenja, ali sve to kao da nije dovoljno da bi se sprovela intenzivna i stvarna borba protiv korupcije. Najlepše vam hvala na razgovoru u Markeru Insider televiziji. Hvala vam. Gost Markera bio je zamenik tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Nišu, Aleksandar Radosavljević.